ja se nadam da će sve proći u najboljim redu. Koja su tvoje ovogodišnje želje? Pa pre svega zdravlje, iskreno, a onda ljubav i dosta uspjeha na poslu, obzirom da spremamo ovaj neki mini album. Ja se nadam da će to dobro proći, tako da to. Moram da kažem ono što smo vidjeli kada si došla, otišla si sa svog rođendana da bi se slikala. Da. Zašto? Pa zato što mi trebaju biti dobre slike, naravno mi je ostavili za uspomenu, a i za Instagram. Tako da smo otišli tamo malo ispod mosta, bilo je onako lepo sunce, tako da napravili super fotke, vidjet ćete na mom profilu. Moram da ti pitam, kada bi morala da biraš, da li bi voljela da budeš žena od sultana pravog ili da imaš još jedan hit koji bi postigao isti uspjeh kao žena od sultana? Pa iskreno bih prije svega volila da budem srećna što se ljubavi tiče i ispunjena, nije bitno da li je sultan ili je nešto drugo, a što se tiče karijere, opet to mi je nešto sasvim drugačije i volila bih da neka moja pesma bude makar približno ženi od sultana, ja bih bila najsrećnija na svetu, tako da se trudim da moje pesme prije svega budu kvalitetne i dobre, također i spotovi, pa ćemo vidjeti, narod je taj koji presudio svakom. Moram da te pitam da li će Vuk Mob doći na rođendan, da li je pozvan na žurku? Ne. Ne. Bivše momke ne zoveš na rođendane ili? Ne zove, mislim bivšima da stvarno, pa ne, mislim da nema potrebe, mi smo zaista ostali u super odnosima, ali zaista nikog ko mi je bivši momak nisam zvala, zvala sam svoje prijatelje i ono najbliže saradnike i kolege i to je to. Ko će doći od kolega? Iskreno dosta njih, ja sam kad bi ti nabrajala, ne znam, ali svakako samo oni sa kojima se ja zaista družim i koji su mi bliski. Pričaju da na estradi nema baš puno pravih prijateljstva i da tu ima krvi i svašta nešto. Koga bi ti izvojila kao najbolje prijatelje sa estrade? Kao najbolje prijatelje sa estrade? Pa iskreno toliko da ja imam svoje najbolje prijatelje ovako privatno, a što se pevača to tiče, dosta se družim i sa Zoranom, sa Aleksandrom Odenović i sa Barbarom i stvarno sve su mi super, da kažem, ali mi imamo toliko vremena da ispijemo kafe, da sedimo, ne znam, to se jako retko desi, ali se čujemo, eto, preko društvenih mreža i preko telefona, kad radimo zajedno, čemu se ja jako obradujem, tako da, to je to, ovako privatno imam par prijatelja, ono, mogu da ih nabrojim. Ali si osjetila da kažem i u bomoru na svojoj koži od strane neke svoje koleginice? Pa ne, iskreno mislim da nisam. Sigurno da to postoji, ali da je meni neko lično pokazao, ne. A što je najlepši poklon koji si dobila do sada za svoje rođendane? Meni svaki poklon je puno na svoj način, stvarno. Mislim, možda je sad onako glup odgovor, ali stvarno mi je svaki lep. Možeš samo da vršiš odgovorom? Tako da ne bih ništa posebno izdvajala. Ne bih nijedan posebno izdvajala, ali... A kada pričamo malo prije o prijateljima, kakva si ti kao prijatelj? Kako bi sebe opisao? Pa odam sam prijatelj i onako... Dobro sam stvarno, više činim drugome nego sebi, tako i inače uvijek u životu i gledam da svima koji su oko mene bude dobro i da budem stvarno pošteni onom prijatelji, da budem tu u pola noći i u pola dana. Bliži nam se i 1. maj, kako ćeš biti provesti? Iskreno, nemam se neke napolje, nekoj šumi na roštilju ili možda neko prasno se spreče. Jel to najbolje? Najverovatnije, da. A kada pričamo o praznicima, bliži se također i Vaskrs. Kako oni izgledaju u tom domu? Što se mene tiče, ja idem kod moje porodice u Kragujevac, tamo proslavljam svaki praznik i tamo mi je najlepše, tamo je neka posebna ljubav i energija, tako da se tom odlasku jako radujem i jedno čekam da odem da malo više povedem vreme sa svojim. Malo pre si rekla da si dobar prijatelj, a da li ono važi za tebe, za sebe sam, za druge sam super kada dajem ljubavne savete, a za sebe sam očaj? Naravno, to je tačno plus pratačno. Sve drugarice lepo posavetujem, a sebe najmanje znam, ali zato su tu moje drugarice da savjetuju mene, onako iz njihovog ugla. Nekad poslušam, nekad ne poslušam, pošto sam bik i jako dobra osoba, ali trudim se da poslušam kad god mogu. A da li ti onda teško da mi kažeš bila ste u pravu, ili to ne govoriš nikako? Pa govorim, ali kroz suzu uglavnom. Tako da kažem, ali teško se... A kada si posljednji put plakala zbog nekog muškarca? Skoro. Ja stalno plačem zbog raznih nekih sitnica, tako da skoro verovatno. Tijana, prelepa si, meni zanima, pošto mi smo vidjeli kako ste bili slatki, lepi sa Vuk. S Vukom, da. Vi sada niste više zajedno. Nama zanima zašto ste raskinuli? Pa iskreno nismo se slagali, eto prosto drugačiji su nam karakteri, drugačije neke živote živimo
i to je to. Mi se kao prijatelji super slažemo, oni prosto zavezuju njihov funkcionisanje zajedno, ja nemam ništa loše za njega da kažem, niti mi je bilo što loše uradio, samo se razlikujemo karakter. A čekaj, se kaj je što to isplivalo, što je ta veza nekako došla do toga da mi saznamo, premda je kratko trajala u smislu, ja, ja. Ne kajem se, šta ima veze, mislim, meni je bilo lepo dok je trajalo, tako da nema razloga da se kajem, nikom čega. A će on doći večeras? Znači nije pozvan. Da li si upoznala... Da li si upoznala njegovu čerku? Ne, zaista niti sam ja o tome pričala sa njim, niti sam mislila da je bilo vreme za bilo šta tako, tako da nisam, niti sam pominjala uopšte njegovo dete i mislim da za to nije bilo nikakve potrebe. Nisam tek bili na početku upoznavanja. A nije ti... Šta je bilo? Aj, možda. Ne zbunjuj devojku. Ja sam se toliko zbunjila, imam jedno malo iznenađenje za vas. Čisto da nazvimo ajde, da i proslavimo wow. Našu saradnju. Wow. Što ste došli i što ste tu za mene uvek. I što ste tako divni. No. Sad si kao Milica Pavlović, tako nas i ona iznenadila. Eto, sad ćete na oči. Šta je? Sada imam šampanjca, pošto ste u ženi od sultana u spotu. Ja stavljam jagodu u šampanjac, tako da... U svakom pojedno za vas. Wow, hvala vam puno, divno. Divno, divno. Jeste, ti jeste. Si divna i prelepa. A šta je to, evo kad smo kod nas, šta je to najgore što pamtiš od strane novinara? Brate, wow. Uplašiš me, pa ništa mi meni ništa se da dešava? Pamtim najgore. Iskreno, do sad nadam se i da ste biti ovako divni. Sve što je pisalo, a da meni ne odgovara su bile lično moje greške, niste vi krivi. Evo šta je to recimo najveća tvoja greška? Pa ne, mislim to što su izvozili, da kažem neki ljubavnika, da li počet ono što je davno bilo ili tako nešto, to je jedino što je loše. Ali sve ostalo mislim da zaista nije. Pre samog početka ste rekla ja imam veću tremu nego kad nastupam, zbog čega? Čega se ono plašaš da te ne pitamo? Da li postoji neko pitanje koje ne bi volila da mi postavimo? Ne, nemam tremu od vas, imam tremu od uopšte od... čitavog rođendana, dok se ne skupe gosti, dok ne krene muzika, onda će mi biti lakše. Vaših pitanja se ide. Sad ću da popiješ? Jo, još ne znam. Iskreno, ali najvjerovatnije iskreno. I kako si ti kada se napiješ? Da se malo opusti. Smiješno. Tad sam najviše viceva na svijetu. Posle ću mogu biti viceva. Ajmo šampanjac, Mičo. Mičo. Ja da poslužim. Malo ste ovdje pogled, jedan, molim vas. Devojko. Hvala. Ja sad ne znam ko pije, ko ne pije, ali... Svi piju, brate, bukvalno svi piju. Ovo je Balkan, brate. Nema čime, kako da si ja ne želim za šampanjac, pa to ne može se... Za mene. Pa, Dobro. Stavit ćemo negdje sa strane, pa... Ja ne znam šta ti, brate, ko može, ko ima dobu jer uvijek. Ja, ja, si se ulazio. Ma ne, uzmi ovo. Pa ne, kako? Čiz, srcem. Evo ti možda stolicu, već. Super. Ko želi neka? Ko želi? Ne, posle. Živeli ljudi. Eto, Tijana. 25 godina, brate. 25 godina. Jedna, rekla si da... Čekaj, samo sekundu. Čekaj, da on stavi, čekaj. Jedno pitanje još. Nisam znao da ćeš da pitaš dalje. Samo sekundu. Ko ćemo da pitamo, brate, što da ne? Evo još jedno samo. Čekaj, samo sekundu. Ajde, izvoli. Zabavno je pitanje. Tijana, rekla si da ti ova čaša sa jagodom asocira na ženu od sultana. Da. Da li znaš da mi nabrojiš tri sultana? Tri sultana? Ne, nemam nijedno. Ona je priba, ona je priba. Pa ne tvoja, neka tri sultana. Jeste. Pa tri sultana, bilo koja. Sultan Sulejman, kako nisi... A Sultan Sulejman i ne znam. Najbitniji. Ali lepo je sad razmišljamo o sultanu, a razmišljam kako će muzika da bi bude. Pusti Sulejman, pozdrav. Hvala ti.